A kakav je bio inspektor Bižić? Je li on dolazio tu gde si ti bio? Pa, Boga mi, kad ga vide frka, plašili su ga se. A mi već, ono, pozni, ono, respekt. Ako ga mi zanimamo, da šansu. Kaže, ok, do sutra to i to da se donese ili da se reši, inače, brate, mora da vas hapsim i tako. Šta je tražio? Pa, primer, Vanja i Andreja Drašković se napili, pucali iz kola i ko za maler pucali ispred američke ambasade, ovi poludeli Amerikanci i odmah zvali gradski sup Biža kao neko ko povezuje, koji je bio veza gradskog supa i državne bezbednosti, odmah kao bezbednjak dobije zadatak da to reši i samo je nazvao telefonom, reci bratu da donese sutra pištolj iz kog je pucano, znam da su bili on i Andrija i da dođu sutra kod mene u kancelariju 3, bit će sve u redu i nek donese oružje. Eto, takav je bio. Ali A tražio neke inače usluge prema od vas? drugog, ne. Ne, zato što kaže ti primer od mene i brata nije ni mogo, jer nam je otac stvarno bio jak. Znači, nije tražio ili nije pokušao da vas Ne, uvede u ne, priču? ne, ne, ne. Jer on je bio policajac, nisu znali šta će s njim, pa su mu dali da bude načelnik maloletničkog odeljenja.